I pozdrav Neri i dobrodošli u novi kripto portfolio, naša nedeljna emisija, ili se bar tako trudimo, o kripto svetu, vestima i svemu ostalom što se događa vezano za Bitcoin i kriptovalute. Ove nedelje preći ćemo preko nekih zanimljivih vesti i pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo kompaniji ecd.rs na podršci. Inače, imaju kodove, stigli su mi kodovi, u opisu ćete imati kodove i za Srbiju, i za Makedoniju, i za Crnu Goru. Da, krenuli su da rade i u Crnoj Gori, samo što se sajt ne zove ECD, jer mislim da je već bio zauzet taj domen, ali konkretno imate, ja mislim, još 2% popusta na kupovinu Bitcoina, pa mislim da vam je sad u ovom trenutku možda čak i najjeftiniji način da dođete do Bitcoina. Tako da, linkovi za to dole. Za sve one koji više vole da rizikuju, tu su vam Prime XBT, isto imate popust na njihove transakcije. Imate BaseFX, pričao sam i o njima, a dakle kod njih je malo lakše dorađivati leverage, smanjivati rizik i kod njih plus imate još neke altcoine, pa ono, za sve te stvari linkovi u opisu. A sada cena. Evo, znači ja sam ovde krenuo da pripremam klip i onda se naravno desilo ovo, pa sam čekao malo da vidim da li će još nešto da se desi i tek sada, kažem, snimam. U suštini, pao je BTC, ali to nije glavna priča ovog klipa. Imali smo pad ovde sa nekih 10.300 na 10.140 u ovom trenutku. Glavna priča u ovom videu će biti rekordni hash rate Bitcoina. To obično znači da se nešto veliko sprema ili da izlaze novi majneri. I mislim da su oba tačna. Dakle, ako pogledamo, izlaze nove mining mašine koje ne koštaju nešto previše, a zarađuju više, naravno, energetski efikasnije, što znači da će dosta ljudi prelaziti na nove mašine, kupovati nove mašine i tako dalje. Tako da sa te strane imamo tu priču. Druga stvar je ovaj chart gde možete vidjeti kolika cena Bitcoina je potrebna da bi bilo, da kažem, zarade za majnere. I 2019. je to bilo 3.500 i to je bilo dno. Da li su ova dva povezana? Vrlo moguće. Ako padne Bitcoin, ako, znači kada prođe halving sledeće godine, 2020. ovo je neka procena, znači ovo je nešto što ovaj chart gleda. Dakle, da ovo bude ta neka dnevna zarada na Bitcoinu, nekih 6.300.000, sve ukupna, koja se onda deli na sve te majnere. E sada, kada se smanji block reward, praktično mora duplo veća cena da bude Bitcoina, što znači da bi Bitcoin bio ono jedva profitabilan ili neka nula, to jest da bi se održavala ova vrednost, potrebno da Bitcoin minimalno bude 7.000, što znači da bi možda ovde negde neko dno moglo da bude 7.000. Ako gledamo dalje, 2024. 14, 28. 28 i tako dalje i tako dalje. Svakako, rast hash rate-a je jako, jako dobra stvar. Što je veći hash rate, to je bezbednija mreža, teže napasti Bitcoin i tako dalje. I možete da vidite ogroman, znači ogroman rast, pogotovo od nekoliko zadnjih meseci. Dakle, mislim, evo, od juna, da kažemo, počeo je taj veliki rast. Još dva zanimljiva čarta je, možemo da uporedimo šta se dešavalo ranije u istoriji, pa to možda će biti ponovo tako, ne mora da znači, ali eto čisto da vidimo, da uporedimo. Recimo, ovo je 2012. ovde se desio halving, znači ovo plavo je praktično profit za majnere, ali BTC cena je posle toga nastavila da skače. Ako pogledamo nama najbližu sada 2016. godinu, ovde se desio reward halving i onda je cena počela da raste i uvek se to nekako izjednači na onom nivou koji sam vam pokazao malo pre. E sad, šta ja trenutno očekujem? Iako su ove fundamentalne stvari dobre, ono što je loše trenutno je neverovatno mali volum. Evo, imali ste ovaj ogroman pad, desio se, znači izgubili smo nekih skoro 1,5-2% ovde, bukvalno u 5-10 minuta. Posle toga, volum ništa. Mrtvo more. Niti nekom ovde znači da kupuje, niti da prodaje. Tako da, sada oni koji imaju mnogo, mogu mnogo lepo da manipulišu cenom, da prodaju, da kupuju, da menjaju i da jednostavno na leverage trading platformama, BitMEX i svim ostalim, PrimeXBT i ostalim, znači svim redom koji se koriste, i Bybit je sad popularan, dakle na svim tim platformama mogu da zarađuju jer mogu da dumpuju cenu, pokidaju longove, dignu cenu, pokidaju shortove
i to je ono što se trenutno dešava. Ali ono što nam stiže je Bekt, kao što sam i pričao, ja mislim u svakoj epizodi, postoji velika šansa da će dosta izmanipulisati cenu pre samog Bekta i onda da će posle Bekta ili ići visoko na gore ili ići na dole. Mislim da je veća šansa da će spustiti prvo na dole i da će posle Bekta ići na gore i da će onda svi longovati i da će jednostavno krenuti ceo taj ciklus, jer što smo pričali i ranije, isto vezano za to da Bitcoinu treba nekoliko stvari da bi krenuo na gore. To bi eto u tom slučaju možda bio Bekt i naravno halving događaj koji se dešava. Tako da, sa te strane, to su neka moja polupredviđanja kako god. I idemo dalje. Znači, što smo prošli? E sada, zanimljivo je da Francuska i Nemačka su se kao složili da blokiraju Libru. Ono što je interesantno je da su rekli da ih najviše strah praktično od Libre, jer jednostavno gube moć. Znači, države kao takve, pošto kontrolišu novac, kontrolišu svoje valute, gube moć ako nekom predaju, dakle, novac, jer novcem se kontroliše svet i može da priča ko šta hoće, ali to je jednostavno tako. Ali nisu ni oni budale, jer evo ovaj sledeći članak koji samo što je izašao. Francuska predlaže da je Evropskoj uniji potreban digitalni eurocoin da bi se takmičio sa Librom. Naravno, zašto bi prepustili monetarnu moć i monetarnu kontrolu bilo kome, a pogotovo u nekoj privatnoj platformi? Zašto oni ne bi napravili coin i rekli Facebooku da integriše eurocoin? Zašto bi dozvolili da Facebook pravi svoj coin? Tako da je priča sa Librom na vrlo tankom ledu i to je jako teško da će proći. Vidjet ćemo, nije nemoguće, ali stvarno bi države se odricale mnogo toga i pitanje je da li će to dozvoliti. E sad da neke lepe najave. Tim Draper, koji inače je generalno uvek bio bull, najavio je da do 2022. Bitcoin će biti $250,000. To je njegovo konzervativno predviđanje. Pa vi vidite. Ne obazirem se često na ovakve najave, jer nisu nešto povezane sa nekom logikom. Ima tu logike, naravno, ali ništa toga ne mora da znači. Eto, čisto da kažemo da neko misli da će biti 250.000, pa ako bude, blago nama, jel da? Ono što sada već vidimo kao trend, o čemu smo pričali u prethodnih nekoliko epizoda, Zcash je delistovan sa, ja mislim, Coinbase-a da je tada bila vest, a sada OKX, inače menjačnica iz Koreje, briše Monero, Zcash i Dash, jer nisu po pravilima FATF-a, što znači da nećete moći da ih koristite više tamo. Sve valute koje su bazirane na privatnosti, jednostavno, mnogi ne žele, pogotovo ne žele menjačnice. Sad, da li vi međusobno možete da sa njima da tradujete i da si igrate? Da, ali velike menjačnice ne smaju da rizikuju, jer će sutra neko da im kuca na vrata i da kaže, vi ste prali novac, vi ste kriminalci, dokažite 10 transakcije, vi ne možete i kraj priče. Tako da su obrisani određeni coini, čak i Horizon i Super Bitcoin, šta god to bilo. Tako da, to vam je trenutna priča sa OKX-om. I budite oprezni sa svim privacy coinima, jer svašta tu može da bude. Ako pogledamo chartove, možemo da vidimo u proteklih par dana Ethereum je išao na gore. Generalno dosta altova je išlo na gore i BTC Dominance s nekih 71% ovde pao na 69,5%. Najveći skok, pa mislim da imao Ethereum, oni bili smo na 165-162%. Evo danas je udario čak u 194-195%. Tako da uopšte nije loša situacija trenutno sa Ethereum, da kažem, malo se vraća. Litecoin sa nekih 60 na 70. Svi altovi su se bare malo povratili. Kosmos je napravio stvarno veliki jump. On je pao na dolar nešto i dosta se povukao. Da, ovde je pao na 2 i sada se vratio na 3 nešto. Imali smo Chainlink koji je sad već u konstantnom padu. Verovatno se čeka vest, neki postaju nestrpljivi i prodaju i tako dalje i tako dalje. Svakako u Chainlinku treba da krene staking, tako da mislim da pre toga nema prodavanja što se mene tiče. Može čak i da se kupi još malo ako bude nastavio da pada.
Tako da to je tu neka situacija, a naravno u komentarima vi pišete da li ste ovih dana tradovali, da li ste kupovali altove, da li ste prodavali altove, da iskoristite skokove i padove i da li majnujete, da li stvarno imate trenutno majnera jer je profitabilnost vrlo, vrlo, vrlo mala. Ono što je zanimljivo je možete da pratite na ovom sajtu, ponovo ponavljam sajt, Crypto Mining Blog. Ne izbacuju često vesti, ali izbacuju recimo neke nove coine, izbacuju kada izađe neki novi miner. Dobili smo informacije da rade on 5000 XT, ovo je inače 5700, nije XT, bit će na testu. Probat ću ovaj da istestiram i za mining, pošto mi je tu, pa ćemo, bit će ovdje jedan video. Tako da to je prilično, prilično cool. I mislim da te kartice su sada isplative za gaming, kao što smo vidjeli na review na glavnom kanalu. I nisu loše za mining, skoro kao dve 570-ice u jednoj kartici. Uopšte, uopšte nije loše, također možete vidjeti nove cene i sve ostalo. Prilično koristan sajt za minere, nema previše vesti, kažem, spamuju. I ovaj sajt ja mislim da pratim bukvalno od kad sam krenuo da majnujem. Tako da, eto, otprilike to vam je to, drugari. Hvala što ste gledali ovaj klip, ja se nadam, ponovo kažem, ove nedelje da ćemo biti redovni i da ću odraditi test SafePal voleta i onda da ću jedan podeliti i vama. Inače, i Elipal volet mi je stigao, ali tu sam ga malo najebo, zato što je stigao preko DHL-a, košta 150 dolara. Ne znam da li ću raditi giveaway jer tipa morat ću da platim 5-6, možda čak i više hiljada za njega. Mada verovatno ću uraditi giveaway i tog voleta. S tim što neće biti neotpakovan jer će biti taj sa testa, pa ću da vidim da ga resetujem i vi ga onda krenite od nule. Tako da, eto drugare, to su neke najave za ovu nedelju i nadam se da ćemo ove nedelje stvarno u subotu biti klip, a ne ovako ponedeljak, utorak, pošto nikako da stignem za vikend, sve su neke obaveze. Tako da, to vam je to, hvala što ste gledali i vidimo se naravno u sljedećem klipu.